Veliki projekat u Berilovcu, da vidimo dokle se stiglo sa tim projektom. Tu smo imali mnogo problema s projektnom dokumentacijom, nadam se da smo to sve uspešno prevazišli, tamo se odvijaju radovi, ja se nadam da ćemo i tamo uskoro možda za neki dan napraviti jednu posetu. Mnogo toga ima tamo što mora da se uradi. Znači, kompletno nova infrastruktura, uključujući rezervoar za vodu za ispiranje, laguna, znači gde bi se odlagao mulj, potpuno nova zgrada i nove pumpe i automatika, naravno tehnologija za eliminisanje mutnoće. Znači, radovi tamo traju već par meseci. Plan je da se sve to završi do kraja godine, do decembra meseca. Možda ćemo imati neko malo prekoračenje, ali se naravno kažem da ćemo u tim nekim normalnim granicama završiti taj najveći posao, čija je vrednost 1.400.000 evra. Najveći problem koji smo imali kada je u pitanju vodosnabdevanje, a to je pojava mutnoće, pre svega u delu grada koji se zove Tijabar. S obzirom da ste rekli da radovi su u toku, jeste li vi zadovoljni sada? Kako ide dinamika, eto, da negde prokomentarišemo te radove? Uopšte govorimo o nekom prolaznom vremenu, a što se tiče onoga što smo planirali, najveći deo toga, ako napravimo taj neki polugodišnji presek, je već urađen i finansijski i što se tiče dužine mreže. Bilo je problema što smo pravili neke promene plana vezane za asfaltiranje, vezane za neke naše probleme. Znači, mi smo mimo plana morali da uradimo dovodni vod prema kupolištu negde oko 200 metara. To nije bilo u planu. Moramo da uradimo negde oko 150 metara vodovodne mreže zbog potrebe Lidla i zgrada koje se prave u tom delu gradilišta ili grada. Znači, bilo je i dosta toga što je mimo našeg plana, ali jednostavno kažem, to je život i to je posao, moramo porekati i ono što se pojavi kao preka potreba da uradimo. Znači, jedna konstatacija, uglavnom ono što smo želili, uradili smo i neke stvari preko toga i ja sam siguran da ćemo na kraju godine kada se podvuče crta imati uvek ono što i obično imamo, a to je više investicija nego što smo planirali.